10.000 tone, da li možeš 1? 20.000 tone, da li možeš 2? 30.000 tone, da li možeš 3? 40.000 tone, da li možeš 4? I 50.000 tone, da li možeš 5? I ćao svima ljudi, moj ime je Cone i u današnjem videu gledate Cone, da li možeš 5? U slučaju da ne znate, Cone, da li možeš je serijal koji je nastao kao specijal za 10.000 subscribera, napravio sam Cone, da li možeš. Taj serijal sam svima mnogo svideo, hteli ste još i onda sam ja odlučio da napravim drugi deo za 20.000, treći deo za 30.000 i tako dalje. I došli smo sada do petog dela za 50.000. Kopirali ste, na svakih 10.000 suba ide novi deo Cone, da li možeš. To je sve. I pre početka hoću svima da vam se zahvalim na 50.000 subscribera. Mislim da sam vam se već zahvalio i na Face-u i na prošlom klipu i na Instagramu, ali stvarno hvala svima na 50.000 subscribera, hvala svima što ste i dalje tu, što niste otišli, niste unsubscribe-ovali zato što izbacujem samo jedan klip nedeljno. Potrudit ću da ih bude više, ali trenutno sam u mogućnosti samo jedan klip nedeljno i to je to. Najbolji ste, hvala vam svima, znači lajkujete klipove, gledate moje klipove, komentarišete. Hvala vam puno na tome i da ne dužim više, idemo na pitanja. Da, to je to. 50 subscribera. Oh my god. Oh my god, hvala svima. Hvala svima, 50.000 subscribera. Hvala svima. Anđel Arsić kaže, Cone, da li možeš da veruješ da se prezivamo isto? Ha? Shut up and sit down. Ervin Heldić kaže, Cone, da li možeš uraditi Battle Flip Challenge? Pa, evo flaša, tako da, hajde da probamo. Da, mogu. Sofija Perić, Cone, da li možeš da me zoveš? I stavila je svoj broj telefona. Tako da, ono, zašto stavljaš svoj broj telefona u komentarima, na statusu, koji gledaju i drugi ljudi, znači bilo koje mogu ladno te pozove. I ja ću da te pozovem sad, znači nemam pravo da li ćeš javiti ili tako nešto. Iskoristit ću ja, mislim, da nepoznat broj. Tako da ako se javiš, javiš se. I stvarno ne znam da li te neko zvao. Preporučujem ti da ne stavljaš svoj broj telefona u komentarima. Ako je uopšte tvoj broj telefona, sad će mi se ja neka baba onako, očekujem. Se čuje. Čuje se. Valjda će se ona javiti. Možda i neće. Možda će se javiti policija. Sad onako zovem policiju 100%. Mislim da neće. Neće se javiti na nepoznat. A ne smijem da zovem sa privatnog. To je s njim privatnom, to mi je jedini broj koji imam, ali ne smijem da zovem preko njega. Zato što vidjet će ovaj klip i onda će onako, ok, to je to, ne, neće se javiti. Da, zvao sam te, ako imaš opušten poziv od nepoznatog broja, to sam bio ja, nisi se javila. Šta ću ti? Možda se u stvari javila nekom drugom ko se predstavio kao ja i onda se više ne javlja na nepoznate brojeve. Ali šta ću, ne mogu da zovem sa svog broja, tako da... Zvao sam te. Zvao sam te. Mogao sam da te pozovem, pozvao sam te, okej. Okay. Ana Vidić kaže, Cone, da li možeš da prebrojiš svoje prste na nogama? PS, ovo nikada neće biti u klipu jer Cone ne zna da broji. Znao da mi se polomi telefon. Prf. Imam 10 prstiju na nogama. Šta ćeš sad? Kače Branković kaže, Cone, da li možeš nekada da mi odgovoriš na komentar? Mogu. Nema na čemu. Dobrodošli u četvrtu epizodu ovog nevjerovatno neduhovitog i nezanimljivog serijala.
ali opet jako teško bi da se napravi, jako, jako komplikovanog i stvarno mi puno vremena treba da ga napravim, tako da lajkujte ovaj video, molim vas, lajkujte zato što je stvarno mnogo, i subscribeujte se na kanal zato što zašto da ne. Ove, dok sam stavio. I bolje bi vam bilo da ostavite neki dobar komentar i uživajte u drugom delu ovog klipa. Ovo je kao uvod za drugi deo klipa, zato što nisam, to jest već sam počeo klip, pa kao da uvedem u drugi deo, zato što je već drugi deo, razumete, nije prvi deo, pa sam zato uveo kao drugi deo, inače sve okej. Da, to je to. Evo kako Cone izgleda posle stavljanja maske mafijaša. Pet stvari koje čine savršenu devojku. Evo ti 105 stvari koje čine savršenu devojku. Jel ti sad jasno? Nasilje nad ženama. Pike. Ja to rešavam na drugačiji način. Periku. Bogdan pita, Cone, da li možeš da napraviš giveaway? Već sam napravio i giveaway povodom 50.000 subscribera, ako niste videli imate više o tome na kraju videa dopisivanje, tako da imate još vremena, napisao sam dole u opisu do kada traje, znači do kada traje taj giveaway, tako da imate još vremena, prijavite se, učestvujte i možda osvojite nagradu. Inače, taj giveaway sam radio u saradnji sa sajtom Sami Dress i sa sajtom Dress Lily, tako da... ono, cool su sajtovi, imate cool odeće na njihovom sajtu, tipa ovo sam dobio od njih, ne znam, periku sam dobio od njih, masku sam dobio, puno stvari sam dobio od njih, za sve te stvari koje ja koristim i oblačim imate linkove u opisu, tako da to pogledajte obavezno. I da, koja sam sponzorušao upravo postoja, ne verujem onako. mrs.somerhalder... kaže, Cone, da li možeš da kažeš majci da ti je devojka trudna? Mama, devojka mi trudna! Šta? Ma ništa. Čućeš za 9 mjeseci. E ljudi, izvinite što završavam video ovako low kvalitet. Ok, vidjeli ste mi sok, nemojte da ne gledate sok. Otešla mi kartica skroz i nisam mogla više da snimam, znači ja sada montiram kao što možete da vidite. Nadam se da niste vidjeli što mi je bilo potrebno, što mi je na stolu. Tako da, nisam mogu da završim video, sad ga završavam. Hvala svima koji ste gledali ovaj video, nadam se da se svidio. Ako jeste, lajkujte ga obavezno da probamo da pređemo 5000 lajkova za petu epizodu. Cone, da li možeš? Zato su sve prošle epizode prelazile tako neki broj lajkova. Tako da lajkujte ovaj video i mi se vidimo u sledećem klipu. Ostavite neki komentar i opis.